Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas imam za vas antifavorite. Zaista sam se svidio prošli put jako taj video. Ja ne volim toliko pričam loše o nekim proizvodima jer za svakog ga radi drugačije. I recimo sada razmišljam za neke stvari koje sam rekla možda da nisu toliko dobre ili da ne znam koliko funkcionišu. Kada sam ih koristila recimo mjesec ili dva ili prosto neko duže vrijeme jer mora, da li neki proizvod za kožu ili nešto, mora prosto da vam se navikne koža na to, kosa ili šta god. Ja ću s vama podeliti neke stvari koje sam isprobala malo duže, zato i pravim velike pauze između ovih videa jer ne želim da vam govorim da nešto loše, samo eto tako došlo mi, nemam šta da ubacim u video, nego zato što stvarno nešto nije funkcionisalo za mene, a opet pišite mi ako neke od ovih proizvoda vam odgovara, pošto ima nekih koji su onako breaking news u smislu dosta ljudi ih voli, meni prosto nisu radili. E sad, prva stvar koju imam tu jeste Posy K, čini mi se da, od Kylie, koji imam na ustama i on je meni generalno dobar, ali nekada mi se desi da se skupi na ivicama i slično, mada po ovom roku trajanja, koliko ja znam, ja ga imam malo duže od godinu dana, a ovdje da je godinu dana da je istekao rok, uopšte ne znam kad sam ga uzela, tako da razumijem prošli rok, tako da i to ćemo kao precrtati, ali ne znam koliko se vidi na kameri, pa ono čisto vam ti kažete, čisto ako mi kažete tu je tamnije, tu je svetlije, to je do ovog karmina. Nego mi mrzalo da ga skidam, pošto je tečni mat, a ove kaline ne mogu ti skinuti. Kad smo već kod karmina, ja generalno za tečne mat ruševe, zaista fenomenalni su mi Houdini, Kat Von D, Kylie i Jeffree Star. To su četiri brenda koja obožavam za tečne mat ruževe. Sad, ovdje ovaj Jeffree Star, ja ne znam zašto, mislim, ja se opet desnijem kad sam njega uzela. On miriše na najgoru moguću rakiju koja postoji. Onako alkohol da ne može veći. Pritom meni ova boja nikad nije stala, ne znam zašto. Mislim da je previše svjetlo i da bi mnogo lepše stalo nekome ko je tamniji. Ili možda nekome ko je pak skroz onako svjetao. Ne znam, nekako jednom sam ga nosila i izgledala sam sebi kao da sam bolesna. Iako je jako lepa boja, imaju je 714. Ali ne znam, možda ga isprobam ovog leta, ali opet ne znam ni da li bih to radila zbog ovog mirisa, jer je stvarno katastrofa. E, sad jedna stvar koju svi obožavaju i ja ću napraviti mali disclaimer, možda je do nijanse, s obzirom da je moja nijansa Medium 2 Ginger. E sad, NARS korektor koji apsolutno svi obožavaju i sve. Prvo, opet ću se ograditi, možda je do mene. Ovaj korektor, što se mene tiče, uopšte nije toliko tečan i ne prekriva ništa specijalno. Opet, sećam se pre godinu dana sa Leon, kad sam bila u Milanu, ona je uzela sebi, samo što mislim da je bila dosta svetlija nijansa, predivno je prekrivao. Ovaj konkretno što sam ja uzela, to je onaj isti koji svi koriste. Znači, ne ništa specijalno, nego ne dođe ni do 2% Tarte Shape Tape-a, s obzirom da taj onako malo koristim jer imam ostao mi samo taj jedan. To je korektor koji je stvarno fenomenalan i taj Maybelline koji je 8 eura i ovaj koji je oko 30. Ne znam, meni prosto se tako čini, pokušat ću možda da kupim svetliju boju kada ovaj iskoristim, ako budem iskoristila, ali vidite, mislim, on je dovoljno svetao, samo što, ne znam. Ne sviđa mi se uglavnom kako izgleda jer ništa bitno se ne promeni oko podočnjaka i to. Sad nemojte mi shvatiti pogrešno, ja s vama delim ove stvari, ja sam ih probala, ja ću ih koristiti. Super su, ali za moje očekivanja ništa specijalno, radi se o Fenty Beauty puderu i ovi stikovi su stvarno bez veze. Što se tiče pudera, super, je ovako za svaki dan i to. Sličan mi je jako kao jedan Max Factor, vidjeli ste ga kod mene. Ja sad kombinujem ovaj, pošto sam uzela i Kat Von D i tako neki, kombinujem ih, dobar je, ne mogu da kažem da je wow, samo je okej, znači dobar je puder, ne mogu sjetim koja je cijena, znam da nije nešto previše, nije 50 eura, sigurno je manje, ja sam uzela nijansu 200 i zašto sam ga stavila ovdje, zato što na njemu piše Pro Filter Long Wear Foundation, to je da možete ga nositi ceo dan i to jeste prvih 5 sati, posle toga iskreno i zamasi se lici, nije ništa da kažem tako specijalno. Eto, samo ću to reći za njega. Ovi kao stikovi, ja sam uzela dve. Ovo je kao, sad obožavam što svako šar. Ne znam koliko se vidi. Ovo je sad kao zlatni sija, ovo je kao, ja sam razmišljala to za kontur i za highlighter. Mislim, oni su sad ovako magnetno spojeni, ali inače ne planiram to nikad ovako da radim. Koristila sam par puta. Ono što je meni nezgodno jeste blendanje ovoga. Ne znam da li zato što ja nisam navikla ili navikla, ne znam što mi sam naglaskom, ili prosto zato što mi se ne sviđa. Jer u odnosu na njen Trophy Wife Highlighter, koji činim se da imam sada i koji vidite koliko sija, ovo je apsolutno ništa specijalno, tako da preporučujem taj highlighter. Dobar je puder, samo znači nije long wear, nije da ga nosite cijel dan na nekom snimanju. I što sam još uzela od nje? Činim se da sam to... Da, uzela sam i sjaj za usne koji je zaista odličan, a ovo ne preporučujem. E, za sljedeća stvar jeste BK primer i znam da su njega također mnogi hvalili. Kupila ga je moja tetka, ona ga isprobala, njoj nije prijao. Meni ništa specijalno napravio na koži, mnogo mi je bolje od onih od Benefita, čene mi se, ja uvek to mešam.
Poreless Matte, tako nešto. On mi je mnogo bolji od ovoga. Nije loš, ali onako je gelast. Ne znam, bude vam lažno lice. Mislim, on kaže da je mat, ali ne mogu da vam kažem ništa specijalno, ništa toliko da morate da kupite. Pre sam za taj benefit, ja taj mnogo više koristim, ovo ću iskoristiti, mislim, u smislu da ga potrošim, ali ona mi je mnogo bolje. Ovo je stvar koju ću pomenuti, ne znam da li je bilo u prethodnom videu, ali ja svaki put kad je koristim sve se više i više razočaram. To je ova Luminizing Black Mask. Znam da sam je platila u Americi oko $35, čini mi se. Ništa posebno, ništa što vam treba bitno u životu. Ima mnogo ovih crnih maskica koje ne koštuju toliko i koje će možda imati bolji efekt. Ništa specijalno, samo ću to reći. Ne radi da izlači ne znam ja što iz kože, prosto maska kao i maska, što se mene tiče ništa specijalno. Sljedeća stvar koja je također dugo je pominjem i do duše, ona je godinu dana stara, čini mi se da je 12 mjeseci isto rok trajanja ili 9, nisam ni sigurna. Ja pokušavam ju da koristim već godinu dana. Pogledajte koliko sam je potrošila. Mislim, ne znam da li vidite, ali nisam je ništa potrošila. Kao sad ime svako večer, pokušavam nešto da je koristim, neki miris banana i nečega, ne znam, meni prosto ništa specijalno na licu. Iako su mi na osnovu kao tipa kože preporučili ovo koje je da hidrira kožu i ne znam ko je imao iskustva sa Glam Glow maskama. Molim vas, pišite mi kako su vam iskustva sa Silver, sa Ljubičasom, sa ostalim maskama jer toliko želim da ih probam, a opet ne želim da kupujem nešto što jedna od tih proizvoda koje sam uzela stvarno ne da nije ništa specijalno, nego na koži ujutru onako bude mi masna koža, ne bude mi ništa sad da kažem wow, stavila sam masku, kremu, pa to izgleda super. U ovom videu se zaista osjećam kao onako najveći hater, ali ajte, zbog toga ću vam reći jedan proizvod sa kojim sam oduševljena, ovo sam već spominjala. U pitanju je ovo srce koje košta 6 €, koje je Goddess of Love i ovo je brand I Love Makeup, koliko ja znam to je deo Makeup Revolutiona. Ova stvar je odlična, ovo sija, mislim dobro, ne možete sad ovako da vidite. Ajde, probat ćemo nešto ovako. Neće se vidjeti vjerojatno zbog svetla. Jako je lep, lep je za dan, mada je isto jači. Dok recimo ovaj highlighter Wet n Wild, ne znam, isprobala sam i njega, mislim. I on se sad sija kad vam ja ovako pokažem. Opet se neće vidjeti. Ali, za sad ništa specijalno. Ne znam da li je ovaj Jeffree Star preporučio ili koji, pošto znam da su o tome svi pričali. Ja sam ovaj uzela ovdje, nisam uzimala kod nas. Tako da ne znam što se meni tiče ništa specijalno, a ne znam koja mu cena, ovo mi je cena 6 €, prosto nekako mislim da je bolji. E sad, sljedeća stvar jeste ova paleta koju sam ja jako dugo žela i bila sam presrećna kad sam je uzela, ali evo neću oslagati, od 20 nijansi možda sam koristila 3. Uopšte sam ubacila četkicu unutra, znači on izgleda ovako, sad ogromno je ogledalo. Jedina pozitivna stvar je što je ogledalo takvo da ono obožavamo, tek sad imam na što ličim, pošto vam snijem ovo u 12 sati uveče, cijel dan sam bila na fakultetu. Uglavnom, ovo je paleta da ako nemate ni jednu drugu, uzmete ovu, imat ćete sve nijanse koje će vam trebati, te neke neutralne i slično. Čini mi se da je bilo oko $50-60, nemojte me držati za reč, zaista se ne sjećam. I za taj novac prosto ja nisam koristila dovoljno. Ne znam zašto je moguće, zato što je mnogo drugih paleta u kojima imaju te nude boje, nijanse, ali ovo, jako mi je drago za to i sigurno ću joj koristiti u nekom trenutku, ali ja dok krenem to da koristim, evo 12 mjeseci je rok, mislim, ona bi trebala onda da istekne recimo u avgustu. Mislim, nebitno ove palete, ja uvek sačuvam ovo što miriše na alkohol i na lakiju, definitivno ne, ali ne znam. I uglavnom imam još jednu paletu, koja je ova Jaclyn Hill, koja sam mi se malo isprela i za nju, ne znam zašto, ali jutro sam baš razmišljala da vam kažem da mi se ne sviđa i da nije toliki hype oko nje. Onda sam sa njom danas radila oči, ispalo mi je okej. Eto, ovo je možda paleta koja je bolja, u smislu dobijete više nijansi u odnosu na onu. Jeste da je, mislim, ovaj deo je kartonski i to i nemate ogledalo. Ali, eto, koristila sam je danas. Ne mogu da kažem da koristim sve žive nijanse jer ima dosta nekih sličnih. Recimo, ovo ovdje je slično, ovo je ovdje dole, šta znam. Što se tiče glitter ovih momenta, nije ništa u poređenju sa Houdinom paletom. Tako da ne znam i dalje što vam kažem za ovu paletu. Morat ću malo da sačekam pa u nekom narednom videu, pošto planiram ovo da pravim recimo svaka 2 mjeseca ili tako nešto. Tako da ne znam što vam kažem. Ovo Morphe paleta, jako mi je drago što je tu. Koristi mi sad u posljednje vrijeme, tako da vidjet ćemo, reći ću vam. Ali ima recimo crna, ove tamne nijanse, da ne pričamo zeleno, to nikad nisam četkicu ubacila. E sad imam jednu stvar za koju ću vam apsolutno reći, nemojte kupovati ovo. I ovo je iz Zare. U pitanju oni kombinezon, ja sam ga uzela pre, uzela sam ga u avgustu, čini mi se, nosila sam ga prvi dan fakulteta, ne znam, recimo 10. oktobera i još jednom sam ga nosila sad pre 2 nedelje. Stvar što se njega tiče jeste što mora se pere na ruke, što će vam biti voda crna, crna da ne može više da to bude crno i onda treba neko da isperete ovaj beo deo.
Ne vidi se toliko, ali ovo više nije belo, ovo je nešto bežna, rozikasto, šta znam. Mislim, ne znam kako izgleda u poređenju sa ovom ovde belom, ne vidim prosto na kameri jer nekad se promene boje, ali to je stvar koju ne preporučuje, mislim da nije dobro urađena, da bojenje samo ili kako god. Mislim da pušta boju, da ja sam ga pritom prala više puta nego ja sam ga samo dva put nosila. Prosto razmišljam, nosit ću ga, ja se treba to da perem, 3 godine ovo, pošto se još i teško pegla, ne znam, što se mene tiče, i ova cijela linija sa strane mi je, ne znam, ja kad to vidim da previše ljudi nosi, meni se takve stvari više ni ne sviđaju. Sama stvar kao stvar, jako je udobno, sve to stoji, ali ja se sjećam to kada sam nosila sad drugi put, desilo se da je bilo previše toplo i recimo da je meni to pustilo boju na mojim butinama, mislim, što naravno ne želite da vam se dogodi. I posljednja stvar koju imam jesu patike koje sam kupila u Zari. Iako sam bila srećna što sam ih uzela, recimo im je bila cijena 20-30-40 €, nisam sigurna. Super su, visoke, jako lepo izgleda i ženstvene su, jer ja one što imam, što imaju veliki đon, kome se sviđa, sviđa se, mnogim ljudima se ne sviđa, šta da se radi. Odlične su. Problem sa njima je što je ovo toliko ravno i neudobno. I onda kad znam da će mi nešto biti neudobno i da ću dobiti žuljeve, malo izbjegavam to da nosim, zato ih meni svijeli često u njima. I dole mi je kao ovaj kožni uložak što je u patici, tako da vam i klizi noga. Mislim, naravno to se može zameniti, to ću uraditi i nosit ću ih jer su zaista super, ali u smislu udobnosti i u smislu toga mi prave žulje svaki mogući put kada nosim. Zbog ovog prelaza tu jer unutra ima kao neko štepanje. Zbog toga samo prosto ne mogu da ih preporučim i zbog toga su mi antifavoriti. Iako kažem, nosit ću ih, kao i za dosta ovih stvari, pokušat ću da ih koristim, možda mi bude bolje, možda je do mene, ne znam, vidjet ćemo. To je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. I to je bilo to, hvala vam puno što ste ga gledali. Svako ima svoje mišljenje, naravno, kao i uvek. I da, vidimo se uskoro. Ćao! I got this picture in my closet.